Rekordno si dobar, ali tebi je dobar kraj druge pesme. Pa ljudi, to je sramota za vas. Bolno će biti, evo Snežana je, što se kaže, prva probila led. Šta da kažem, da izmislim toplu vodu. Nema više dvostruke igre. Elvire, pevao si prvu pesmu falset umesto punim glasom. Gde, bre? Ja čekam jedan argument. Ceca je rekla bez veze argument za ples. Ništa o pevanju. Ti si rekao ništa. Mi moramo da izmišljamo, iskreno vam kažem, argumente, a sviđaju mi se obojica. Ušli smo u fazu surovog takmičenja. Ko odbija nova pravila? Ovaj novi sistem glasanja doneo je harikiri kako među takmičare, tako i među stručni žiri. Što da radim? Ja nisam sujetna, ja nemam ti problema. Pa ko glasa žiri? Ne znam šta će produkcija uraditi. Oni su me razočarali večeras. Zvezde Granda, subota u 21. Na Prvoj.